Ajde sad. Sve iz početka, zabačaj, pronalaženje ribe. Čorak. Ribu, imamo ribu, da, to je Milan. Meredo. Meredo. Evo ga, čekaj. Polako, nemoj izvaditi odmah. Čekaj da ja sklonim štap sad ovaj. Čekaj, upetljat ćemo se. Evo, čekaj. Drži. Tu smo, ajmo, daj da vidimo ribu. Daj mi. Evo, daj ga pod vodu. Da. Bravo, juhu. Bravo, sjajno, svaka čast. Pa lep. Boga mi lep. Bravo.